Doktore Paniću, posle samoizolacije koja je trajala do nedelje zbog sumnje na COVID, vi ste se vratili na svoje radno mesto anestezijologa u opštoj bolnici Studenice u Kraljevu. Pa recite nam prvo ukratko, predstavite nam kakvo je sad stanje, pošto čujemo preti novo za pazarski scenario, preti ovo, preti ono, kakvo je stanje? Ne bih rekao da preti pazarski scenario, ali stanje jeste teško. Po prvi put je u Kraljevu trocifren broj novoobolelih, bar prema zvaničnim podacima. COVID bolnica ili interni deo bolnice je na izmaku kapaciteta, dakle nije da nema mesta, ali je popunjeno. Uspjeli su da naprave valjan raspored da pokrijemo kompletno zbrinjavanje pacijenata. Trenutno funkcionišemo u tom smislu, ali jesmo na ivici što se tiče samog kadra, odnosno zdravstvenih radnika. Neki su oboleli, neki su u samoizolaciji, neki su i dalje u ispomoći. Mislite po drugim gradovima, Pazar, Kragujevac? Da, doktorka Tanja Petrović je i dalje u Pazaru, s tim da su većina onih koji su bili u Kragujevcu i u Pazaru su povučeni da bi mi mogli da organizujemo službu. Ono što možda trenutno u Kraljevu predstavlja najveći problem jesu ne-COVID pacijenti, jer to mi se čini da baš ne funkcioniše najbolje. Malo bih rekao da nije baš rukovodstvo, neki iz rukovodstva raspoloženi da čuju i savete, dakle možda bi trebalo malo bolje organizovati te takozvane čiste infektivne puteve, odnosno samo funkcionisanje. Kolege imaju problem, izlaze preko, to su požarne stepenice ili već šta, dakle posle cele smene pod opremom i preslačenja moraju da izađu putem koji nije baš prikladan. Imalo je problema u funkcionisanju u smislu kvarova na liftovima, to je nešto što je odavno prisutno, pa onda pacijente morate da nosite, dakle taj deo nije baš najbolje organizovan. Ovo ostalo funkcioniše, imali smo i humanitarne akcije gde su nam građani pomogli da se dodatna oprema obezbedi. Ne mogu krivo da kažem, stiglo nam je i ventilatora i jedan digitalni rentgen, tako da rekao bih da trenutno u Kraljevu uspevamo da se izborimo. Direktor, vršila dužnosti direktora Studenice, dr. Mrvić, za tekst u štampanom izdanju Novog magazina, rekao da je odnos onoga što država i humanitarne organizacije i dobrovoljna pomoć, znači 4:1 u korist donacija, što je sjajno, i rekao nam je da nedostaje u ovom trenutku najozbiljnije, što nedostaje jedno vozilo hitne pomoći. Ali i rekao nam je još, moram ovo da kažem, da je znači u ponedeljak 7 lekara bilo inficirano, 30 sestara i 2 nemedicinskog osoblja, ali ljudi i Studenice. Vi ste nam rekli u razgovoru da je veliki problem, bar do ovog vašeg sadašnjeg povratka, bila organizacija posla. Da li sad možemo reći da Studenica, bez obzira na tešku situaciju, može na neki način da se bori sa epidemijom pod uslovom da budu podaci precizni? Dakle, mislim da može. Možda nemam još dovoljno svih podataka. Verujem da ono što trenutno predstavlja najveći problem jeste i dalje nedostatak testova, posebno PCR testova koji se nalaze svuda u Srbiji, ih nema dovoljno, a posebna priča jeste vreme koje se čeka da bi stigli rezultati. Zbog toga je ponovo aktiviran i Veterinarski institut koji dobro radi taj posao, iako smo imali primedbe zašto se uključuje Veterinarski institut i kad postoje druge ustanove koje se bave konkretno medicinom, odnosno lečenjem ljudi koje bi to mogle da rade, ali mislim da u ovom trenutku to dobra priča. Dakle, sigurno da može bolje da se sve izorganizuje i da bude, moramo se pripremati za jesen.
jesen će biti sigurno opterećenija ili mnogo veći broj novoobolelih, a plašim se i kakve će biti kliničke slike. U svakom slučaju, ono što važi za celu Srbiju i kod nas, dosta teških kliničkih slika. O tome ćemo malo kasnije. Sad samo još jedna stvar pre nego što pređemo na stanje u Srbiji iz ugla vas kao predsednika sindikata lekara i farmaceuta. Vi ste i potpisnik pisma koje je po jutrošnjim podacima više od 1200 lekara i doktorki, lekarki potpisao, kojim se traži smena kriznog štaba. To je pre svega vezano za ovo prethodno što smo pomenuli, nedovoljno transparentne i netačne podatke i na osnovu toga odluke. Vlast je rekla da ste nekompetentni. Da, kolege koje su se samo organizovale zato što je očigledno u celoj Srbiji od svih građana, pa između ostalog i od zdravstvenih radnika, izgubljeno poverenje i u funkcionisanje institucija, a i u to kakve podatke dobijemo. Dakle, ne bih istakao na prvom mestu smenu kriznog štaba. Odgovornost kriznog štaba za to što je rađeno i zašto podaci koje dobijamo i dalje nisu relevantni, odnosno potpuno tačni. Da li funkcioniše i kako funkcioniše COVID baza? Ako ne funkcioniše, ko je odgovoran? Zašto ne funkcioniše? A ako neko frizira i manipuliše sa podacima, ko to radi i zašto to radi? Dakle, nema kriznog štaba koji je formiran paralelni, niti ima kandidata za taj krizni štab. Ono što kolege traže jeste da se javnosti, ako ništa drugo, bar naučnoj javnosti, jasno svi podaci iznesu i stave, jer ne možete planirati bilo šta u epidemiji, odnosno od protiv epidemijskih mera, ako nemate konkretne podatke i tačne podatke šta to treba da se radi. Dakle, da se preuzme odgovornost za ono što se radi i da se svi ti podaci iznesu, a da se onda imenuju oni koji su stručni. Mada moram da napomenem, niko nije potegao pitanje kompetentnosti ili stručnosti onih koji se nalaze u kriznom štabu, već se radi o tome da su podlegli političkim uticajima i da su dozvolili da struka bude ispod politike, a to ne bi smelo u zdravstvu da bude ni kada nema epidemije, a kada je epidemija, onda svakako mora struka da bude ta koja odlučuje šta se radi, a država samo to da sprovede. Da dodam to što ste me pitali o kompetentnosti, dakle, vrlo nekorektan stav profesorke Kisić-Tepavčević, a zatim i ministra, pa rekao bih i doktora Kona, koji je rekao da nismo dovoljno obavešteni. Dakle, ono što ja mogu da kažem sigurno da doktor Kon i neki u kriznom štabu nisu adekvatno obavešteni, odnosno da se od njih kriju informacije, a profesorka Kisić-Tepavčević bi morala da zna da se radi uglavnom o anesteziolozima, infektolozima, pulmolozima, ima i epidemiologa. Dakle, krajnje smo kompetentni, jer mi radimo sa pacijentima koji su posledica loših odluka koje je donosio krizni štab. Mi imamo uvid u to kakvi su rezultati onoga što su oni uradili. Ako koristimo taj javni rečnik, na prvoj ste liniji, pošto voli borba da se upotrebljava, pa prva linija fronta. Kao predsednik Sindikata lekara i farmaceuta Srbije, vi ste već više puta izlazili sa podacima i procenama o stanju, položaju vaših članova i svih zaposlenih u zdravstvu, što je jedna stvar, a neformalno ste u jednom razgovoru meni rekli da ono čega se plašite jesen, kad može doći i do gladi. Pa molim vas kratko, šta su najveći problemi među vašim članstvom i zaposlenima i kako to može da se prevaziđe? Dakle, trenutno najveći problemi jesu što vlast, moram tako da kažem, ne mogu da ih poistovetim sa državom, ne radi po zakonu. Dakle, zakoni nisu dobri, neki nisu ni doneseni, ali bar
ti koji važe i koji su doneti moraju biti primenjeni. Dakle, kolege se bez pisanih rešenja, a nema se na osnovu čega ni doneti ta rešenja, raspoređuju druge ustanove, mogu da ih vodimo kao izgubljene negde u borbi. Oni dodatni problemi koji su bili u toku epidemije, nedostatak zaštitne opreme na početku i sada nema kompletne zaštitne opreme, a svakako jedan od problema jesu i uslovi u kojima kolege rade. Ono što je krajnje neozbiljno od kriznog štaba i prvenstveno ministarstvo, mislim da to ministarstvo određuje, to je aktiviranje ili ubacivanje u COVID sistem ustanova. To nisu ustanove koje su bile pripremljene, obaveštene, već moraju u roku 24 ili 48 sati da se organizuju, pa ma kako bio dobar direktor, iako svi znamo da nisu dobri, to je skoro nemoguće uraditi, zato dolazi do velike zabune, problema u samoj organizaciji i prostora i samog posla. Da li je problem sa plaćanjem i neplaćanjem angažovanih prevaziđen? Apsolutno, kao što vidite, prvo sam pričao zato i toliko potpisa ispod ovog javnog pisma. Moji podaci kažu da je već sinoć bilo oko 1500, ali ne stižu kolege, odnosno administratori, da ih unesu na sajt. Dakle, prvenstveno ovog trenutka gledamo da zaštitimo zdravlje i život kolega. Podsjetit ću, preko 20 doktora i stomatologa je do sada izgubilo život, preminulo u ovoj borbi protiv zarazne bolesti. Dakle, prevashodno smo sada na to skoncentrisani, jer od toga zavisi zdravlje života naših pacijenata, a onda dolazimo u posebnu priču gde se zabranjuje volonterima da rade, gde se ne obračunavaju sati kako treba kolegama, a oni koji su na prvoj liniji fronta dolaze u situaciju da im se ponovo vraća ona naknada umesto 100%, koja je opet manja od zarade, pa nemaju pravo ni na stimulaciju, a sad hoće da vrate i na 65%, što nam više nego jasno govori da novca u sistemu nema, tako da sve ono što nam je predsednik obećao da će biti dva povećanja plate, odnosno rekao da jedno bilo, nije bilo ni jedno stalno povećanje plate, a plašim se da umesto povećanja imat ćemo smanjenje plata. I samo još jednu stvar koja je važna za ceo zdravstveni sistem, ali i za građane Srbije. Rekli ste nam u razgovoru koji smo vodili za štampano izdanje da je veliki problem što aparati kad postoje, počev od respiratora, ventilatora, šta se već sve kako zove, je veliki problem što zapravo nisu atestirani i nema ko da ih održava u Srbiji. Tako je, dakle, između ostalog ovolika pobuna jeste i zato što je doneta odluka u toku vanrednog stanja, pa više ne bi trebala da važe, ali još uvek se primenjuje, da medicinski aparati i sredstva koja se primenjuju ne moraju ispunjavati standarde koje propisuje naša Agencija za lekove i medicinska sredstva, već se bukvalno to radi da nije apsolutno transparentno, vrlo se plašimo, jer na kraju smo mi odgovorni kao izvršioci, da li su ti aparati zaista kako treba, da li su potpuno ispravni, kalibrisani i tako dalje. Dakle, to su visoke tehnologije, a od tih preciznosti rada tog aparata i ispravnosti rada tog aparata zavisi ovaj put baš život samih pacijenata. A i vaše licence, ako radite na neatestiranom aparatu? Ne samo licence, nego naša krivična odgovornost. Podsjetit ću, anestezijolog, kada je preminula Ana Grahovac, je 3 godine otišao u zatvor samo zato što aparat za anesteziju nije imao atest ili, kako se to stručno kaže, potvrdu o funkcionalnoj ispravnosti i bezbednoj upotrebi. Dakle, svaki anestezijolog bi morao da stane pred salu i da kaže da sa takvim aparatom ne može da radi. A verujte, ne možemo to da uradimo, jer moramo da lečimo pacijente, dovode nas odgovorni direktori, a posebno ministarstvo, u situaciju da našu slobodu i našu licencu stavljamo kao zalog da bi mogli da lečimo pacijente. Dakle, vrlo je sporno da li postoji servis i da li se ti aparati održavaju kako treba.